Omladinski centar Opes može da se posmatra kao jedno veliko jezgro, gde mladi mogu slobodno da se okupljaju i u tom momentu mogu da koriste to kao prostor da se osjećaju komfortno i slobodno. Ima jednu atmosferu koja je vrlo zgodna za razgovor, za razvijanje ideja, za razvijanje projekata, tako da mislim da je jako dobar prostor u tom smislu. Ja već zamišljam neke projekte, neke aktivnosti koje možemo ovde sprovesti i vrlo se radujemo prostoru koji ćemo moći ovde da koristimo. Pa mi ćemo kao organizacija ovaj prostor koristiti u cilju edukacije i promovisanja zdravlja svim mladima, što nam je i cilj. Ja bih volila da koristim ove prostorije kao jedan resurs centar gde ja mogu mlade da dovedem i da napravim program koji će izgledati tako da oni mogu sebe da ispolje u ovom centru. Prosto taj moment da mladi su u centru, kao što sama reč kaže, im daje neku svetlost koju do sada nisu imali.